Olha isso, amor. Om ću fana da naci šta mi uradi od auta, baba mogao 5-6 šamara da ovdje. Ne seri, brate, šta sam napravio, nisam ništa radio, omča. Pa gdje si ti, omča, kad te, ne omča, Ibro, kad te čovjek treba. Gdje si, ne čujem te, gdje si to? Pa evo me vamo u klubu, di si? Brate, tu sam u klubu, ne pričam na telefon, ajde dođi vamo se. Fala, omča. Mateo Fana, 11 eura, kaže, evo za Mukija. Sam je trebalo na sekundu. Dobro, brate moj. Evo, Ibro je došao, sad ću ja da se vratim s njim, Ne, samo to ti tu vrati budi. se vamo, Ilija. A. Ajde, nemoj to da radiš. Pa nemoj se sekira, ja Pa samo nemoj to trebam da s njim radiš, šta mi se popričat. treba da se svađamo zbog njega, jel? Pa ne, ja samo Pa trebam dobro, ne njega moraš na da budeš sekundu. sada kao da ti tu nešto njemu pokazuješ i to. Ti valjda znaš ko si i to je to, dovoljno sasvim. Pa samo da popričam A s šta njim, da ne popričaš sekiraj s njim? I se, šta ćeš ti ajde. da uradiš sa tim? Ema se Ilija, vrati se vamo. Jesse Ibra! Jesse Ibra i Ilija. Aj vamo, trebam. Evo ga, tata stigla. Može, a? Jel mogu ja tebe, trebam da ne ide 20 ljudi za to? Uključaj ja to, teško. Idemo sve, ajde. Brate, ne mogu da pričam to pred ovim ljudima. Može, Ajde, samo se sklonite tamo sa strane, ajde. Blokiraj ulaz. Aj, brate, izađi. Ajmo što drugi što. Da izađem. Trebam te, brate moj. Ajde, ajde. Opet sam se ja, pićem ubio. Opet neke kurve ljubio. Moj Ilija. Brate moj, kak tebe nije sram? Reci, izvoli, šta ti treba? Brate, sad mi je rekla Gringa da si zaprosio neki dan. A jebi ga, nisam znao ja da on ima veze s tobom. Kako nisi znao? Odakle ja da znam, jebote? Kako nisi znao neki dan tu bili zajedno? Nisam znao, boga mi, nisam. Kako nisi Nisam znao? znao, pa znaš, šta znam ja koliko cura ti Što ti ođe bar spremaš za oko buljan? Muki, pomakni se. Boga njema u oko Nemoj mo na pištolj, povrijedit ćeš se. Vidi, pištolj, Brate moj, baš nije u redu to, naš. Što bi? Pa brate, kako to u redu to, nije nimalo u redu. Pa jesi rekao da ne, nisi veze, mene je rekao onaj, Adem, ili Adem se zove onaj, sa kosom, onom, prozom. Dobro i? Da je ti želiš otkačiti, jel tako? Ko je to rekao? On je meni rekao da Pa kako ti, brate moj, tako vjeruješ ima? A čekaj, ti znao da sam ja s njom i da je hoću otkačiti, onda ti dođeš tu i kažeš joj to. Ne, nisam ja znao, ja sam tek danas saznao da ti želiš da je otkačiš, razumiješ? Ne znam zašto me nije slušao, sam mu rekao da Brate, to je baš loše, znaš, ja sam mislio da smo mi bolji malo od toga. Mene on rekao isto za tu trudnoću, znaš. Znao tu smo. Ja sam Pa ja laže. došao u Jebaće mi žena, mati. Brate, stvarno ako se to ponovi, ja ću napraviti problem ovdje. A ovo, našao ko me boli kurac. Boli te kurac. Da. Baš te boli kurac, a? Baš me boli kurac. I neć ništa da kažeš povodom tog što si napravio. Pa šta treba, se izvinjavam nešto, jel? Da, brate, i to odmah. A jebi ga, brate, to nećeš dobiti. Zašto ne bi to dobio? Zato što ne bi dobio, šta znam ja s kojom, nisam te vidio sa njom na plaži, Da, nego sa ne, drugom. nego da me tamo, čekaj, ko... Ko je ti smeća odlika, ja ne vjerujem. O, ti će da mi kažeš. Sam Ilija, reci Ilija, sam reci Ilija. Sad ti kaže, da ti kaže on. Ajde, Ilija. Makni se odavdje, Muki, gdje maknite se ljudi? Desi bre, Muki. Ja se zamolk nešto. Ova ramo tvoje nešto me gleda popije koja raz ga pljunut, brate moj. Ma nemoj da ja ovdje nisamo. Opet sam... Opa! Zapođi sve i da bo... Pa robile ste mi brata, sad ću i evati. Pucaj njega!
A kakvi debili pa ne smiju se pucati ispred kluba. Baba izubija i ovog pored. Ostan tu, znači Crnogorci i Zeleni više ovde. Niks je pucao. Crnogorci zeleni. Šta je bilo ovdje? Neko je ranio pašu. Šta je bilo pašu? Ilija ga je napao nožem. E jebi ga, neko je morao. Spašavaj, stavi me da Ilija kažeš. Au, sahrana su. To je to. Stani veliki kari. Baba je njega morao ubost. Gramuki umro. Ovo je omrta. Dobar, momak. Sekunda. Šta se ovo desilo? Brate, nismo dobri, kaj da budem dobar. Što nožemo cvrlo. Neko je morao. Dobar, momak.